Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo cele brojeve. Ako je a jednako minus 10 i b jednako minus 3, izračunaj. Dakle, tamo gde je a, zamenimo ga sa minus 10, pa ćemo ovde pisati minus 10, minus 3, zatvorena zagrada, pa imamo plus, b nam je minus 3, pa imamo minus 4, da je jednako. Minus 10, minus 3, kada su oba negativna, minus se prepisuje, oni se sabiraju, pa je ovo minus 13, plus. Takođe i ovde imamo oba negativna, minus prepisujemo, od njih sabiramo, 3 plus 4 je 7. I ovo je dalje jednako, oslobodimo se ove zagrade, minus 13 plus i minus daju minus, minus 7 daje jednako. Prepisujemo minus, ova dva sabiramo, pa je to minus 20. Idemo na zadatak pod B. Ovo su apsolutne zagrade. Dakle, umesto a pišemo minus 10, pa imamo minus 9, zatvorimo apsolutnu, minus, otvorimo zagradu, ovaj minus prepisujemo, a umesto b morat ću da otvorim još jednu zagradu, piše minus 3. I ovo je dalje jednako. Apsolutna zagrada se prepisuje, minus 10, minus 9 je minus 19, zatvoramo apsolutnu, minus. Ovde minus i minus daju plus i ovaj minus daju minus. Ali ajmo postupno, dakle, prvi minus ću prepisati, ovde se samo tarasimo ove ovde zagrade, dakle, ovu drugu ću zadržati, minus i minus daju plus, pa je to plus 3. Pa je ovo jednako, apsolutno od minus 19 je 19, plus i minus daju minus, pa imamo minus 3. Dakle, možete i direktno da se oslobodite ove zagrade, pošto imate samo jedan broj, a možete i ovako postupno kao što sam ja sada. 19 minus 3 je 16 i to je naš konačni rezultat. Sad imamo minus 5 plus, morat ću da otvorim zagradu, minus 10, pa minus, otvaram zagradu i pišem umesto b minus 3. Dakle, bitno je da ove ovde operacije ne izgubite jer one nemaju veze s koliko je a i b, nego morate da otvorite zagradu pa da upišete ukoliko je minus 3. I sad idemo dalje. Oslobodimo se zagrada, minus 5, plus i minus daju minus, pa će biti minus 10, minus i minus daju plus, pa će biti plus 3. Prvo ćemo ova dva, oba su negativna, minus se prepisuje, njih sabiramo, to je minus 15 plus 3. Različito su znaka, oduzimamo ih, a prepisujemo znak većeg broja, dakle to je 15, pa prepisujemo minus, 15 minus 3 je 12, konačan rezultat minus 12. To je bilo sve za ovaj video, pozdrav!